Zdravo drugari, Snake Colhart ovde u narodnoj Tekken akciji koja je uvek tu uz vas u nekom jutarnjim, času. Jutarnjim času? Pa jutarnjim ja času. Ja sam uvek bio za posle podne. Kako se vi osjećate, nadam se dobro kao mi, ali vidjet ćemo kako će to da krene, jer igramo opet Horanga. Tako i je. Dobrodošli u našu emisiju. Nadam se da mi je lepo počeo dan. Da, meni će lepo počeo dan. Čim ovi krenu s online da me maltretire. I prošli put i sada, pa dokle? Ima li kraja ovome? Ne, to je kako u mapu biraš. Ti si odmah ušao u renu, znači. Da si uzeo neku mapu sa cvećem, sa nečim. Grebo drugačije, znači. Neka terasa, neka kafa, nešto, razumeš? Evo, Colhart je rekao cveće, evo ja ću sad izaberem neku. Da, ne možeš da ti krenu lepo dan ako si odmah krenu. Uzmi ovu prirodu, čovječ. Koju, evo koju? Pa ova gore priroda. E, ta priroda. Priroda, kako možeš loši? Ali tu smo sa dragunovim, zelen dragunom se na priroda bili. Ne. Ne, Adam. Moraš da kreneš lepo, mirno dan, ne imaš odmah arena, navoli svi loše, a nas diks. Sve je lepo krenulo, promači odmah kombo na početku. To je dobro. Što znači, će možda u mečevima i da pogađa. Ovaj, ali za sad pokazuje svoje vešte kombose. Vešte kombose, 77. Čekamo nekog da naiđe, sačuvaj me Bože. Sačuvaj me Bože. Šta ti misliš, kako ćemo danas da prođemo? Ćemo proći dobro, a? Znači, prođemo dobro. Hmm? Nije neki utisak. Misliš? Ma znam. Boga mi, ako se ja sjećam. Meni se igra danas, iskreno. A? Meni se ljudi igra danas i mislim da će to da bude jako, jako dobro. Tebi se igra danas, pa to ne valja za njih, a ne valja nikako. Ne valja znači nikako. Ti si danas koji vadiš, dobro što kažeš meni, ja moram da vadim situacije, znači danas ti vadiš situacije. Ja danas vadim situacije i imamo Rusa iz Amerike, što je jako čudno. Kontradiktivno, mora da je bilo, kontraverzna ličnost. Možda je ona Jelena Rozga iz magazina, minus i plus, Amer i Rus i to. Aska Kazama, veći rank od nas. Je to dobro ili loše? To je loše, zato što ona već grize u rukavici, šta je ovo? Rukavicu grize. Pa neće ovaj tako nas da grize. Ima da grize, druže, ali ti si prvi, mene baš briga. Pa da, naravno da tebe briga, jako koga ti rešio foru. Baš dobro. Me briga, neći. Dobro, evo, nema zi. Ide. Rešio mi to. Uj, dobar dan, dobro dan. Lepo krenuo dan. Koji reality check, ti? Dobro. Dobro, krenulo je jako ozbiljno, ti? Vidi Snake. Krenulo je jako ozbiljno, Snake. Idemo dole, vidi, ne da je vežba. Ne da je vežbo, otvorio je dan VM-a. A nije ustao. I pogodio je kombo, i to je sve pogodio. Za kraj, 50. Oni ljudi svoje prebrinu. Ovo je kombo je bio za vas, dragi moji gledoci, lep je bio, fin je bio. E sad ti vidi. Kreće ona, odmah rukavice skida, odmah ona kreće da melje. Colhart stabilan, igra mu se, ima u punđu na kosi. Na korangima. Colhart veoma, veoma upoznat sa Asukom, ja sam Asuku vidio na par, i jao kakav low parry. Potrebe punch jedan da prekinemo, pokušamo nametnemo igru, ona stoji, mi stojimo. Ferguson kuka tamo kako je on loš karakter, Ferguson je jedan od igrača ovog Tekkena, mi volimo da se šalimo sa njim naravno. Ovoj, i parry, dobro. Jao, da li će Colhart preživjeti, preživo je. Colhart. I dalje situacija krije. Ja sam mislio da ćeš hitting game. Vadi na snake, ajde. Odmah nas vadio. Ja da nas vodim kuku. On se sad za... Joj! Dobro, izvinjam se. Zagreo se, sve je istrošio i čipo. Ovo postaje jako nervirajući. Dole. Ako me razumiš. 50. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo iskusno, iskreno. Joj, svaka mu čast. On... Znaš što hoćeš? Mi ne znaš baš, ali... Kraj. Snake je rešava. Ovo mi to rešavamo ovako. Ovako je rešava. Nestalo je. Ali tada je bacanje, pa ovdje je mid ili low. Vidjet ćemo. I pokazala je prstom ka tebi. Rekla je ti tamo. I Colhart, kakvo kažnjavanje. Odlično. I Asuka pokušava nešto. Ja! Colhart popio sve. Ali nema veze, mi tako radimo. Dobra situacija, nije kritična i dalje se može, Colhart, odlična situacija, dobra, idemo low. Ništa, Aska je htjela da izađe, ali nije stigla da izađe. Možda nije. Ona tri puta izlazi već. Ona je veoma brza. Ona ostaje veoma brza na boraču, tako je pisalo tamo, ako si primetio. Jeste, veoma brzo izbrišava. Ali od zmije je jako teško biti brži. Teško, ne može, pa vežba i zmija. Zmija?
Ali ovaj, da sam ti kažem, da li šta smo najkrije odlučili, pošto evo, sad smo već, ja, bližimo se pola epizoda sa Korangom. Ko je sledeći? Ko je sledeći? Može neki spoiler, nešto tako, a? Spoiler, pa nisam sad siguran, do tebe dosta zavisi. Ovaj. U mene? Ja imam dve opcije. Ti možda, jo, da čujem te dve opcije. Prva opcija je Reina. Može Reina, to je to. Može, on, gotovo. Reina. Krema Reina, može Reina. Reina, dakle, novi, da, novi karakter, zanimljiv. Nije dakle, kao Korang. Dakle, da ćete gledati Reinu, a mi si čuo drugu opciju. A to je druga. Ja, treba sam čujem drugu opciju. Druga opcija je bolja. Ja. Mislim da si treba čuješ drugu opciju. Ja, druga opcija uklude nešto slatko. Pa ne baš. Ne. Aj vidi intro, gledamo intro. Gledamo, kaže, moje... Istro, moji potezi su daleko brži od tvojih. Da, on je rekao nama. Sad će da me bije zbog toga što smo gledali intro. Ovo se kreće. Titova slika u pozadnju, ovo je lijeva. Ovo lije. Dobro. Snake. Oseče. Izuzetno raspoložen danas. Dobro, oseče. I njemu i meni. Ovo je bije. Snake ne može da se navikne na Steve-a trenutno, ali... Okay. Jo, ne, ne, žive, žive. Ne puštaj joystick, nije još gotovo. Da, da, Snake se vraća iz pakla, dragi gledaoci. Snake! Snake i dalje! Ne, udarit će me! Šteta, treba sam sačekam sekundu. Bio je... Da sam se izvukao, a? Gdje je tu, disao je. Disao, disao. Jao, jao. Boc. Boc je dobro, bre, ozbiljan. Steve, zanimljiv karakter, bokser, boks protiv taekwondo, kako je bio, jet upper, ne veze. Dobro. Uuuu, slučajno te, slučajno, nije. Potrošio je sve. Dobro. Taj pot je ranije malo knockdownom, a sad je drugačije. Steve sada, kažemo, zanimljivije zbog... Pa, jao, Kolhat je podigao nogu. Steve. Bazooka ni, mi smo u prednosti, ide kvaka, bacanje, dođe. Kvaka, bacanje, prijatno. Shockwave, pulser, ne znam gdje se nalazi. Sad si iznervirao. Pazi, evo pa smo. Peligroso. Da, da. Dole. Noge. Ne mogu blokirati. Izvuku se Snake. Zatvaranje. Bokser protiv tekvondiste. Ko će tu ovladati? Joj, kaka glava. Kaka glava, još jedno. Držao sam most. Ovo je dobro kombo za... Gotovo, ma gotovo sve. Bravo za kombo. Nije još gotovo. Bravo, jeste. Držem nazad, popio sam udarac. Bolelo je, veruj mi, skinuo mi ceo health. Kuko. Dobro. Dobro. Pokušaj kažnjavanja, a cold mora da vadiš situaciju, pa ću ja posle nekako da smislim nešto. Dobro. Kako prekidanje. Pokušam da metamo sistem. Ovaj... Kako si dobro čučno, tako je, Kolhard zatvara to uspešno midom, ne da Steve-u, zna tačno gde se kreće u kojim situacijama. Dobar, kazna od strane našeg prijatelja Steve-a, i looper iz pakla, idemo. Sada, sada je prilika bacanje, Steve, Korang i dalje tu igri, a dobra. Sad, to je moje pitanje, s obzirom da je seklo, ostajemo još. Da, ostajemo još. Prijateljem našim. Moš, nemaj se. Prvi mačići se baca, prvi mačići i jesenja mlada se bace u vodu. Nemoj to zraditi, ako ste jesenja mlada, bežite. Da, jesen mlada nije dobro. Dobro, šta sam ja vidio? Ti si... Uj. Mislim to. Brzo, kratko bacanje, to je naš zadatak. Trenutno, dragi gledalci, bokser nas je malo izotvarao. Skoro vam punch. Ne, plus jedan. Dobro. Steve napada, gura nas do čoška ringa. Jao, dole. Što me ima? Dobro. Mi ćemo sada pravimo efekat, nepostojeći efekat, sad ću ti pogledam šta je nepostojeći efekat. Ajde, nepostojeći efekat, molim ti. On će sada misliti da će nešto da se desi, ali zapravo neće da se desi. Dobro. Razumiješ? Može i oći. Izmakao se vešto. Izmakao se. Kao Mike Tyson. Kao Mike Tyson. Pazi, bacio te od zida, hvala mu. Ej, jao. Znaš kako kaže onaj izmrtovan, dobiti. Dobi. Dobi. Zove nas. Dobro, doći ti do mene, pa će ja te lanče. Ne, doći ti do njega, bolje. Boga mi. Da. Može li si upravo ti? Da, taj potez je biti, taj potez je biti. Joj, neće biti. Pokušao sam, Gotovo.
Bom. Teško je malo, malo seče, ali dobro. To je to, hvala vam, GG. Nema veze, povratak u realnost. Bokser se razbudio jest. I razljutio. Ne, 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 neka hvala. GG, prijatelju, hvala. No, vratit će se on, vratit će se on. Vratit će se on, vratit će se on još. To što si ti danas pričao kad smo bili, kad te napada Hurange, teško je, nemaš mnogo opcija za defanzivu. Ili? Mi smo kao ono, mač. Napadamo, ali odbrana je... Stakleni o... top. Gledalci velja znaju šta znači stakleni top. Pa dobro, ako ste igrali WoW, čak i League of Legends i ostalo, ima taj ability koji zove Glass Cannon. Stakleni top znači da... Znači da napadate za sve pare, ali vam je odbrana jako loša. Odbrana je zvončica, ting! Pa dobro, mi igramo Horangle. Alisa, taman. I plug you cry. Ovo je najjači nadnjima koji sam ja čuo odavno, znači. Snake. Neće da vam plagoje, a? I plug you cry. Ajde, objasnimo samo šta znači plagoje. Tek kad neko iščupa, videli ste u prethodnjem, neko iščupa kabel i odena. Pa ne, što treba da dobije poraz. A on ima hleb na glavi, to nije fair. Sam gladan. Hleb, Alisa i... Dobro. Još jedan. Call heart, čučno, baš kako treba. Idemo. I kako se kreće Alisa, odlična improvizacija, nekog mini komboa. Napadamo mi nju, sada je pritisak kompletno prešao na drugu stranu, bacanje, odbranila se na dade ti glavu. Daj papa glavu, idemo dalje. A, to nije loše. Ala seče i I plug you cry. I plug you cry, on je sam napisao znači. Ništa, ovo ćemo prijaviti kasnije, jer moramo da čistimo community od ovakvih ljudi. Tako je, tako. Nikako. Tako. Samo čisto. Pa dobro, nismo mogli ništa uradimo po ovom principu. Aj, nisi ni igrao, šta drži, nisi ni igrao, šta si igrao? Udario je dva puta na zemlju, ja čupa kabal. Zna zašto čupa kabal? Ovo je moja teorija, dragi moderaci. Zašto? Zato što je, on je gospodin perfekt, on svaka runda treba bude pobeđena. Ja ga razumem. Svaka runda? Svaka runda. Pa dobro, ne može izgubiti. Pa zato je više čupo kabal. Dobro, znaš šta sad samo mene brine? Ako povede dve i krene da gubi treću, da li biš čupo kabal? Svi, povedeš dve i gubiš treću. Ne bi. Ja mislim da bi. Ne bi, ne. On gleda partije, on gleda partije. Partije? Ja ću neke teoreme koje ja ne znam, nisam upoznan. Ja ljudi najviše volim da igram Tekken protiv Mr. Savršenog. Sad ću vam objasnim kad bude Snake igrao, pošto moram malo se koncentrirati protiv Gina. Šta znači Mr. Savršenog? Može. To je ta teorema. Lepo ga ovaj modifikuo bele pantalonice i ovaj... Imaš jedan frame, crvena konekcija, nema veze, možete se to popraviti. Idemo. Gina pokuša je hop kick, to je interesantno da nas preseče, malo kao da ne zna Horanga, ovo što se sad događa jeste što u nekom dutku on će krenuti da paniči, zato što ne zna Horanga, i to je to, prvo u tom slučaju, dobra improvizacija komboa, bilo je malo veoma kritično, dobro, to je plus 3, promašio je Kohar, odlično je sačekao, vidimo, čekamo Gina, da li imamo hit engager u opciji kod oba igrača, uključujući rage kod Gina, ali to je to. Da bi je prospio. Mislim, savršeni je čovjek koji sve hoće da uradi kako treba, savršen. Dobro. A to naravno u životu nikad nije tako i onda on ima probleme. Uvijek mu se neke stvari male koje nisu u njegove moći i kontroli otmu i onda on, ovo je bilo dobro, dobro. Otmu kao što recimo Horang u ovoj igri i onda on ne zna prosto šta ga je snašlo. I... Ja ne znam šta se događa. Pa ništa, on te napada sve vreme i to ozbiljan forsaž radi. Dobro, okay. Ozbiljan forsaž. Dobro. I evo ga Mr. Savršeni. Mnogo prevario. I... Bravo! Treba si da kraja ga napadaš. Ne, ali obacio sam, obranio se, obacio sam slučajno. Da, ali to je imao rage, nezgodno je bilo. Da, odbranio se, zato nisam znao. Nikad nisi tu. Da, znači, svaka čast dobro se odbranio. 14, odlično. Dobra kazna ako harta i sada mi napadamo, aktiviran je ovaj, ako se sjećate, pričali smo u prethodnim epizodama, ovaj hit engager, to je ovaj plavi bar koji ide ispod našeg helta i imate određeni limit koje možete iskoristiti poteze. Hit engager se pauzira kada napadate, tako da ako vama dobro napadate, zakačilo ga na desno, podstrako je na desno, tako je. Mr. Savršeni Džin, idemo, opet, da vidimo što se dešava. Sačekajte malo. Uuuu, je bilo dobro. Pa da, sačekaš malo. Snake menja taktiku za tajmingom. Ti, bravo, odbilo dobro kazno, zaista. Dobre. Bog mi se sve dobro. Znao si. Znao, pa čim je promašio, je li tako? Znao. Bilo veoma jasno. Mister, savršeni čupa kabel ne ostaje s nama, šta ti misliš? Ostaje, ne. Misliš da ostaje? Ja mislim da ne zna Horanga i da je ovo baš loš matchup.
Nije on tako. Nisu svi Snake... Nisu svi I plug you cry. U isto vreme sam rekao I plug you cry. Evo ja već plačem, ne znam šta bih rekao u tom slučaju. Drži se za patiku Jin. To je bolelo. Dobra kazna. Dobro, obojice se kreću, pokušamo dođemo do njega, malako prilazimo, Jin nam dozvoljava da priđemo. Jin ima načina kako možda se brani sa tim jednim pozivom koji zove Electric, mi to tako, jel te narodski zovemo. To je jako dobar potez, ovaj, koji bi on trebao da koristi da nas drži da ne priđemo, ja ćemo mi njega outpokovati. Dobro, combo, 1-2, a to je, pošto nam kvati u vazduhu, nije to mnogo veliki damage. Oba hitting edgera u igri, Kohar aktivira prvi, čekamo, on je aktivio, promašio je Kohar čist launcher, on je to znao, sve je okej. Okay. Ajde. Dobro. Jin u prednosti. Dobro. I dalje igra. Kohar dobro ga je presekao. I bravo. Promašio je. Ne možeš mašiti. Treći možeš nazad. Treći možeš nazad. Ovo je bilo dobro, baš dobro. Dobro. Bilo fino. Jo, ruke. Sad se plaši. Znači Eiffel, njemu su... Toranj... Dobro. Bacanje. Ne. Prisao sam red, plus 3, ruke prisao ruke sad. Malo abjuzujemo to. Nije još gotovo. Bravo. Ruke pritisnute, moram obratiti pažnju, 3 frame-a delaya, moram pritiskam u napred ruke, pošto će on samo bacati na to, ili trovu ga ovi stance-a, što bi uradio. Krećemo dalje. Dobro. Mali delay. Kohar pokušao da kazni. Dobro. Uo, seče, vidi meni seče, a kamo li tebi. Uj, to duo, kako ti igrica gurno, nikad nisam vidio ove efekte. Dobro, Cold Heart odlično, pola healtha nema, Jin radi da je 50-50. Nećeš poginuti, ja mislim, ali... Taman, sad si ga podsjetio na Rage Art, što je dobra stvar. Sad će on razmišljati o Rage Art, to je psihologija neka, to sam primetio mnogo puta. Mi uradimo Rage Art i onda... Uuu, bok te može, boli. Sad će imam Cold Heart, Hitting Ager i dalje tu igri. Jao, promašen Hitting Ager, Cold Heart. Baca na kocku, gotovo. A sam se izvukao čoveče, znači, bilo je, bilo je. Svaka čas, onaj je Rage Art i bio, uf, bilo je jedan. Dobro. Čekaj, prijatelj. Dobro je, dobro bilo. Uo, seče. Dole. On je u zonskoj igri. Da. On je mislite savršen. I ja sam mislite savršen. Mr. Proper, jao, ali seče. Mr. Proper. Ali neće ti to pomoći, zato što su kombosi laki. Sve ovde lako. Ne dam ti, sad sačekam. Sad sačekaš i to je to. Sačekaš. I sačekaš i dalje. I nema veze. Kako se zove to? Učimat. Učimat, japansko bacanje. Dubro. I on je iščupao kabal. Ali kasno, ali kasno. Kasno. Viš da leži mrtav. Kasno Marko čupa kabal. Nije. Prihvatio je poruču. Prihvatio. Teško je. Ovako je bio. Teško je prihvatio poruču, jer ipak on nije završen. Iznadio se zbog učimat. Znači kako ga lepo baci? Tako nežno, a ništa se ne desi. 45. Uči mata, veoma dobro bacanje. Treba si da nađeš ovaj moment. Bilo je jako teško naći moment kada mu priđeš zapravo. Zato što on zonski je držao da mu ti ne priđeš. Tako, jeste. Gdje si vidio da ti moraš da ga ugrabiš, to te moment. Pa njemu, ja mislim da najviše mu nije prije što smo ukazali tu njegovu zonsku igru. Ona si je mnogo promašivao, dragi moji gledalci. Ne možete promašiti u igrici, kazne su velike. Posebno što Hurangov nazad X ima jako veliki domet. Baš veliki domet. Nazad X je, taj je nazad X, taj. Hvata pola ekrana, veoma lako, držite nazad, pricent X. Tako da, ako mislite da sam dobar, nije nego ne znate što držim na pritisnem X, to je to. Da, ali generalno, ja obožavam da igram protiv Mr. Stavrčara. Zato što oni znaju veoma dobro pravila igre i čim nešto nije baš po pravilima igre i malo neko ima nekih duhova i nekih, da ne znači baš to tako uvek, nego ima nekih čudnih dešavanja, onda njihova koncepcija veoma brzo padne u vodu. A druga stvar, igramo na online-u, naravno neće biti sve savršeno. Tako da ne možeš se oslanjati na taj moment, nikako. Generalno, teško je sa današnjom kondicijom. I dalje mislim da poboljšanje u internetu od za ovog Horanga, mislim za ovo, bože, za ovaj Tekken je dobar, ali ne i dalje kako bi volao kod. Stvarno, znači igramo u svetu da ima, treba online da pršti, bukvalno, baš. A ne, dobro, jeste bolje nego u sedmici, naravno, daleko. Bolje nego ranije, to je definitivno. Absolutno, da, slažem se, nego kažem, samo bi volio da još bude bolje, znaš. Da, Jin, opet neki Jin. Opet jedan rank ispod nas, ovo je jako bitno, zato što... Što? Zato što dobijemo više poena za jedan manji ili više. On ima kostim, on je kupio kostim. Ovo je, inače za onaj koji ne zna, ovo je legendarni kostim od Jina iz Tekken 4 i 5. Dobra, Justin Combo sa kod našeg prijatelja Jina.
pritiska u napred, ovo je zanimljivo, trougao bacanje iz tensa, on voli da igra sa tim. Ovo će biti zanimljivo vidjeti kako je Gini igrao malo drugačije od onog prethodnog, malo više drugačije, tako da ćemo obratiti pažnju, da li radi full combo, Nigen Rish nije, dobro. Kohad prekida, Kohad dobro, odličan zove čučno ispod elektrika, to je dobro, ustoje kako treba ovaj Gin, znači imamo sa dobrim Ginom. Legitim protivnik. Da, legit protivnik, okej. Ništa, ja ću onda da bežim malo nazad pa ću vidjeti šta on radi. Jedan mid i puštam ga dalje, neću ga napadam pošto seče. On će mene da promaši jer mora. Veoma rezervisano. Bravo. O, seče, bože. Seče je da vidim. Dobro. Napne ga bolje. Au, druže, gde si ga tu namatao baš? Bum. Kulturno. Elektrika, možda na ovoj strani ne znam. A da, sad, to je sad. Dođi vamo. Kako ustaješ? Ne znam da ustaje, ipak. Ipak ne znam da ustaje. Ne si pustio košetrnu jaglje. Šta kao? Košetrnu jaglje. Da tebe sam pustio među elektrike. Kohard plus 5, kad vidite da udarimo sa... Plus 5, kad vidite da udarimo sa punchem, to je jako kontradiktorno, ali udarci Koranga po gardu iz određenog stenca punchevima, to jest pesnicama, su mnogo opasniji nego nogama. Logika Tekena, idemo dalje. Cold odlično igra smireno. Batica Jin pokuša, iskoristio je sad i on hit engage, pokuša nametiti neki pritisak. Veoma loša ideja. Kohart, ovica se kreću. Ja ne znam što se sad desilo, ali dobro ne veze. Odlično, hit engage na našoj strani. Sad ćemo vidjeti, Kohart menja stance, znam šta radi, pokuša da ga navata na low. Dobro. On sad malo više čuči. I bacanje zamenili su strane, što nije loše. Kohart koristi do kraja hit engage-er. I ništa, restovna situacija, 12 sekundi, možda nije loš igrati na vreme. Dobro. Sam malo. Šta ti, elektrik je zakačio, nisam vidio elektrik. Nisam uradio što sam trebao. To je dobro. A dobro. Dobro. Ti, uuuu, ili baš dobro. Ti mu više mnogo smetaš nego ja. Da, da. Pa dobro, Gin, volim ja. Dobro, ne veze što je Gin. Ti ga baš onako, ti ga baš čitaš bolje. I Snake. Da. Još ostajem u ovom stancu što je dobro. Jako dobro. Uhuhuhuhuhu. Mid. Nismo zamenili. Tako je, samo je plus 2, ništa strašno. Kohart! Idemo. Pokazali su jedan drugom ljuti protivnici, Kohart. Nove taktike, nove strategije, low. Da li on stao, ne, kreće se, dobro. Kad igramo Electric, to što vidite ovo je kao Electric, to je poznato. Porodica Mishima ima taj specijalan potez. On ne zna da je ovo plus 4 greška od strane Gina, dobar je kostim, Kohart uključuje hit engager, hit engager igra, on je promaši, nije, dobro, i dalje su hit engage opticaju, Kohart koristi prvi da bismo prebacili prednost, odlično, i bacen, si ga ispukao ovo sad, 1-2, ovo je fantastično, veoma dobro, da li ostaje on sa nama? Gledamo je cijela arena, morao sam da... Cijela arena, morao se izvuči, ali... Cijela arena, Esport televizija nas je gledala, tako da smo... Hvala što nas gledate, uvijek. Da, i cijel kao. Gin, drugi deo. Drugi deo, Gin, Praying God, sad ćemo da imamo... ne znam da je plus 4, to je dobro za nas. O, seče. Dobro. To je to što promenio dosta. Nije problem što je promenio, nego ne mogu da blokiram. To je minus 14, ovo sam sad mogao. Dobro, da svaki čas. Baš seče. Baš, vidi. Nemaj znači, igramo. Dobro, snaćemo se i mi u seckanju. Mnogo puta smo mi bili Hasan seckati u frame-ovima. Jo. Dobro, nema veze. Gin generalno ima fantastičan 100%, to je jedan mojih main igrača, naravno. Dugo godina igram sa njim, tako da mogu da vam kažem da on ima dobre toolove za sve, samo kad i gde. Kohart odlično presjekao ga gde treba. Dobro, jedno s drugim za trećim. Tuleran na zemlji, dobro, nema veze. Plus 3. Odlično, kako si se odbranio od bacanja, to je to hit engager u igri, rage art u igri. On je prišao da bi nametnuo svoj pritisak, otprilike isto imamo hit engagera. Pohat je, nisi mogo blokiraš, interesant. Ne, čučno sam, da. A čučno si, ja, zato što misli elektrik. Dobro. Grate. O, ovo je dobro, vratili smo se u realnost. Ja. Možeš ti da natočim nešto? Hoće, sam polako. Ovo je natoč, baš je natoč. Snake, ovo je bilo baš dobro, dragi gledalci,
Snake, ne smete da ga promašite zato što on tu pravi show. Ovako. Ne. Dobro. Electric, dobro, dobro, drugi dobro, electric. Dobro. Minus 12, a nije dobro, znao. Dobro, dobro, ništa, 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 ništa. Cool smo i dalje smo cool i... Tako je. Samo polako, smireno, opušteno. Lepoš. Tako je. Idemo dalje. 2-1, sad ćemo vidjeti šta se događa. Dva frame rollbacka, ali dobro, idemo i dalje. Kohart, dobro si izvuk, ovo je bila dobra situacija. Iz čučnja. Nice. Kako, kako si cancelo, cancelo ubacanje. Dobro, dobro. Begrač se kreći, u bazuka ni. Dobro, bravo, Kohar je lepo to blokirao, a znam šta je teo, jedan Jean-Claude Van Damme špageti, da, maši on kombo se, baš je loša konekcija, teško je blokirati, verujte, dragi moji gledalci, ja sam malo prebio u toj koži, ostaje maš jednu sredinu, da, može, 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 ali je jako teško, teško je, teško, nema vezi, mi ovo radimo, ima razloga zašto mi ovo radimo, igramo zbog vašeg i našeg uživanja, da, kako, tako da, zbog vašeg uživanja, zbog vašeg uživanja, pre svega, pre svega, a realno ne bi se baš igrali s mojim konekcijama, ne, ali, gledam s cijela arena, tako da moramo tu da se stisnemo, Snake, dobro, bravo, dobro, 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 drži nazad, plešu, oba, vrlo baš dobro, Snake, ne smete da ga promašite, uvijek morate da budete tu, Aj se ovo, bacanje. Ništa, dobro. Ne, nisam trebao, nisam trebao. Dole. 50. Dobro. Mrt. Nema pritiskanja, nema, udario sam ga. Tad sam plus. Ajmo ono rezervisanije. Rezervisanije, Kol kaže rezervisanje šta to znači, ali igramo sa dozom rezerve. Jeste oduševljeni mojom definicijom, ja sam. Idemo, odlično bacanje, kvaka, mi to tako zovemo. Ako volite to bacanje, uđite u klub. Bacača, ovaj. Nice. Call heart. Sada ga sve pogađa plus. Dobro. Sad ćemo da vidimo. Onda je napravio pet hug iz wave dasha da bi nas diskrđovalo čučama. To je malo loša taktika ako me pitate. Call heart i dalje u prednosti. Plus 3, plus 3. Ovo je bilo plus 4. Idemo dalje. I dalje mid, i dalje asi ga iščurkao. Ovo je bilo dobro. Snake approves. Snake approves, 2-0. Vodimo velike prednosti. Trebali bi da pobedimo ovaj meč. Morali bi da pobedimo ovaj meč. Ovo je bilo dobro. Nice. Znam što ću uložiti. Joj, druže! Jel sam malo? Čekaj. Ne sve ne podružiš. Iskusno, iskusno, nema šta. Haha, ja sam to njemu. Jo, bože. Saj step na ovo. Iskusno. Ne, nema se step, ima delay mnogo veliki, neću moći. Neću, neću, pravo si, pravo si. Bože, vi kako štuca! Gedži, smiri malo ga. Ovako? Moram se smiri, je strasti, Gini sve potrošio. Dole, nema, nemaš. Engage. Oće, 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 oće. Kasno. Ali... Probao je, možda... Aaaa, za malo. Ah, probao. Nije, nije strašno. Nije strašno, možda je mrtav, je. Ceo, ceo, mrtav. Ali žal. Tako je. I, šta misliš, živ? Živ. Živ, a? Njaka, ali živ. Živ, ali je loš. Loš. Živ i loš. I seče dok radimo rejđar. Čekaj, čekaj, možda, možda i nije. Ček, a ne, imam mnogo hrvata. Moj. Dobre, izborili smo se u areni, svaka čast, GG, dobar games. Ovo je dobro, dobro. Nam se će naš kolega... Više mi mislim da smetalo što je konekcija loša. Nego da, da, apsolutno, da. Da, ali generalno... Pazi, dobar sklop potez je od strane njega, nije mnogo riziko, nije radio wave dešave. Ja bi možda mančice samo izmenio igru u nekim situacijama, ali teško igrati protiv Hoaranga, kako njima, tako i meni, znaš, tako da... Dobro, u svakom slučaju, dobri kombos i dobri adjustmenti, vraćanje od nule. Kako ga ovo ispukao? Ja, jeste kako ga. Pouk, inače, dragi gledalci, nešto što nije launcher, ove launcher kada nekog lansirate gore, pouk je kada nekog udarite sitno kratko, recimo ovako, pouk, pouk, pouk. Znači, bocnete ga malo, kao bocnuti to znači pouk. Tako da, igra na to bockanje je zapravo veća igra koju bolji igrači više rade. Tako je, tako je. Zato kad se kaže pouk game, to znači taj sitni taj game, kako bi sveli vaše rizike na minimum. Upravo to, upravo to. Da ne biste rizikovali recimo s ovim, jer ako neko blokira nije dobro baš za vas. Ne, nikako, idite dole minus 19. Ne morate znate šta je minus 19, znajte da je to ogromna brojka. Hladno je, gledalci, hladno je. Hladno je mnogo minus 19. Klime ne greju. Belet. Ali generalno, to si baš, slažem se apsolutno, to je baš dobro objašnjeno. Naš budući karakter, dragi moji gledalci, to je baš lepo objašnjeno. Kad igrate sitan, kompaktnu igru,
manje šanse dajete da neko vaše, da napravite grešku i manje, ne može ono će raditi sve i svašta. Znači manje imate šanse da napravite grešku i manje će vas neko lamčuje. Da vi kad igrate sitnije i pametnije, onda možete da primetite neke stvari i detalje. Jer mogu manje poteza koristiti, nećete se toliko opterećivati generalno. Ali opet, pouk kao pouk zahteva da i malo vaspitate protivnika. Mi ćemo to probati. Reina u Demotionu. Da li će ova Reina koja zove Kiwi, nisam neki ljubitelj Kiwi, ali nema veze, Kohart, ovo se odlično rolovao. Dobro. Plus plus u jedan, plus u drugi plus. Reina pritiska sa zemlje. To je zanimljivo, pa ćemo to da iskoristimo u nekom trenutku. Dobro. Kohart, veoma hrabro. Nema veze. Je, nema veze, sve može u Demotionu. Ovak čupa kava, ali garantujem, nema šans. Neće. Misliš? Neće, Kiwi je dobro. No, tad sam kažem 12. Ovo je bilo dobro, ovo je bilo dobro, ovo je priznamo. Koliko da ne? Dobro, combo, ali recoverable je dosta health. I Snake, da li će se vratiti? Hoće. No. Uff, čuči random. Tipičan čuči je, random. Je tipičan. Nema je, znamen se. Okay. Hoće svi health sweep, siguran sam u to. Sve okej. Okay. Idem. Ne. Da. 14. Ne, ima zez. Imaš pritisak. A hoću da je bacim, no. To, na hoću da je bacim. Mora uči mata za kraj, bre, jedna. 14 jeste, krug X ili ja povor noge. Kaznim, bravo, 12 je to. No, karakter, dragi moji gledalci, ja nešto igram s njom, ali mora se navići na nju. Navići. Dobro. Kohart. Nice. Jel, random, kaži ti random čuče. Totalno. Sve tap, da ti... Šta te gurne, da? A, dobro. Pukla je sve, ovo je mali kombo, zašto je tu zid, možda je mogli više. Uraha, tako se zove taj potez od Horanga, počinje me na bajka, naravno, sve me počinje na bajka. Ali sam promašio, ja, nešto sam ozbiljno promašio. Ne znam šta se desilo, ali mislim da je samo čuče. Jis, nisu. Budum! Ima još dve šanse, Snake. Električne ruke. Električne ruke, nema šta. Imam yellow. Ovo nije lošo, nema polovine. I ja nema mnogo više od polovine, ceo fajn. Ceo. I ostajem u ovom stencu 50. Nema mi ja to. Snake na licu mesta ubija Kiwi. Kiwi, seče to. Kiwi seče to. Imamo mi vreme, imamo još vreme. Imamo, kako nemamo za još partij. Da, ostaje ona s nama, ostaje. E sad, da li će Kiwi postati ljuti Kiwi i promeniti svoj ikon. Hoće definitivno. Kiwi, radi saft. Čekam jednu samu stvar. Ovu stvar. Tako je, kvaka. Bang. I ovo pritiska sa zemlje, to je zanimljivo. Bravo, Kohart. Opet to pritiska. Taj stance gde se ona tako rotira ima nekih par zanimljivih stvari i to je izuzetno opasno oko nje. Mi ćemo probati da ili pobegnemo na stranu ili da, sad pritisak. Dobro, na veze. Malo je to health, imamo mnogo recoverable healtha, imamo hit engager, to je i dalje u opciji. Cannonball, bacanje od mojih omiljenih, to je i moj bajek. Tako je, Kohart, vršimo pritisak, istrošili smo hit engager, ona je čučnula, dali random, ali ne znam. Mid zatvara svaku opciju, to je to. Gadno. Svaku opciju. Ja se odaljam, on će me promašiti. Uuu, čist. Zato što su čist. Pa da, to ti kaže. Dobro. Jako je ritično malo. Daj, ne može da me promašiš. Jako je rizična mala, Snake. Jako je rizična mala. I ostajem u stencu. To je iskusno bilo. I ja bi tako isto. Malo se puni, mala. Ali je mrtva. Da, čučne opet i tako. Mi tučemo ljude dok čuče, valja će ukapiriti. Ne trebaju da čuča, nema veze. Elektrik, prvi elektrik od strane Reine. Dobro, sad od nas zahtjeva da ne čučemo. Dobro. Samo. Dobro, radila je Peri, ali loša situacija. Bože! Svašta, milion lepih stvari, a milion ružnih stvari. Boga mi, dobar kombo. Dobro, nema zid, to je veoma loše. Živci. Nije kraj, dragi moji gledu. Nije kraj, ja ne mogu da verujem šta sam sada vidio. Ne veze. I dalje, punimo se, imamo hit engager u opciji i dalje. Dobro, Kohart, hit engager, nećemo zmeniti. Ona hit engager, ako promaši mi launcher. Dobro. Idemo dalje. Se izvijam. I dalje si igra kako se vratio nazad. Ba, drugi put. Svaka čast. Jao, inače. Svaka čast, ovo je bilo. Se izvijam, ovo je bilo baš dobro.
Return to Standby, GG Kiwi, idemo te nadam se opet. Kiwi. nije izašao, jako je bio demovito, svaka čast. Ono, baš... Boga mi, dobar comeback. Kako da ne. Ono kad si rekao Launcher, ja ne igram skoro Ranga, to je trebalo da uradim, ali... Pa dobro, ne igram ja, nego meni samo palo na pamet, izvijem. Da, ali to je ispravno, to je ispravno. Ali ja sam sve jedno kaznio što mi promašio. Apsolutno, ali kaznio si je, bačko ne možda vedeš. Da, baš dobro. Tako da, Reina uvek nezgodna i to je naš sledeći karakter. Bit će drastično, ja mislim, da li teže sa njom? Ling, majte ruga. Jao, Ling. Ja mislim da on... To će dosta lovu. Pa... Dosta lovu, kad kažemo lovu, to su udrzi pomoga. Ja mislim da on ne valja za nas. Ne, ma ja. Kaže Horang, I will destroy you. A što nju, ona je tako nežna, ona je... Da. Dobro, bežimo. Ma isto, samo... Joj bože, ali mu udarila koji domet. Ne. Uf, druže. Jer nisam video, nisam ni očekivo. Dobro. Sada seći. Gage. Jao, sreća. Pomeriš se i kazniš. Engage rod. Lep kom. Jao, promašao sam ja sad. Dobro. Low. Kaže, Cold udar je po nogama. Ja sam tebe poslušao. Ali ne dole, samo ja sam sve poslušao. Nice. Haja, znam da je haja, ne čučnem. Dobro. Pritisak odličan, sam. To je nov potez iz desnog stenca. Jao, odlično kažnjavanje, ostane Call Harta, idemo. Jao, me praćamo. Dobro, ali to je zid. Mali će to damage da bude. Da, mali, jako mali. Setup, a Call Hart to zna. Ne veoma triki, dragi moji gledalci, ima iz milion stvari kako može da nešto uradi, nešto može da vam nanese. Šta, nisam što mogao da blokiram. Pa nekad, ti si mi prvi rekao nekad ne može da blokiraš. Ne, to, nego, ti sam hit smash sam tiskao, nisam mogu da... Ne, izađe. Da, znam. Plus nekako, mrtav sam. Možda. Čije? Dosti, wow, zato što se odbio od zida tamo i onda je... Ne, gledam sam baš da je prekinan, sam znao da će ja šeta, ali nisam mogao da... Baš nisam mogao da tu reagujem ništa. Naravno. Ovo je dobro baš. I jao i boš. I jao, sad... Deceptive range. Nice, ovo je bilo baš dobro, baš dobro. Znam. Ne daj mi je odmah, ako je pustim, gotovo. Ili on ili ja, dragi moji gledalci, moram da je napadne, nemam izbora. Odlično kažnjavanje. Da, nego ali random se desilo i njoj i tebi, brat. Random je zato što je ona ona je tehnički utišla AOP, a mi smo skočili i neko se tako poklopio. Ali to je Tekken, lepota Tekkena je bilo nekih lepih stvari. Vaš zadatak kao Tekken igrač je da probate da smirite i da raščivijete vašeg protivnika, da saznamo u kojim se on smerom ja kreće i da probamo naravno da pobedimo. Dobro, pomašaj, nas Dix možda. Dobro, idemo. Hart i dalje dobra situacija, Rage Art u igri kod naše koleginice promašile. To ne... Odmah, kako si odmah rekao, pap, na prvu loptu odmah. Nema vremena na netu gde se downloaduju YouTube klipovi, sluša muzika, nama seče, nema to. Nemez, ja dolazimo našim motorom, kako smo došli, nadam se ćemo tako uspešno i donemo. Tako idemo dalje. Idemo šta će ona dobro, da radi. Dobro je namestio kastomizaciju njenu, generalno. Ko? Jo, jeste, baš je. A čučni taj. Ide. Dobro. Nemez, to je sve iskus. Pa ne može ona meni da kazni. Bože, nazad, teo sam kazni. Dobro, nema ona veliki kombo. Nosi ga zida. I to nije loše već. Polako. Engage. Sad ja. Tako je. Dobro, ništa. Preuživio si sada jako bitan moment. Ja sam. Nisam živ. Možda. Nisam očekivao će Rage Art. Možda si jako malo živ. Nema šanse. Nisam očekivao. Sad znam da će pritiska Rage Art u finalnim momentima. Malo pre nije to odradio. Ne, naučio sam nešto novo protivniku. Sljedeći put ću da sačekam malo i to je to. Nice. Mnogo zatvaranje. Ja ga ne mogu blokirati. Totalno slep. Da. Nije mnogo veliki kombo. To je ranije bio baš veći kombo. Sad je manji i to je to. Tri puta napred, naravno. Dobro. Tako je, Call Hart, odlično strpljenje.
Nice, da ja isto zatvaram Steam. To je novi tracking potes koji on dobio. To je samo minus 11. Kako si se lepo odbranio. Bravo, Kolhar to kažnjava. Odlično. Dobro, ona je sad u hit engageru. Promašila je. Sada mi imamo hit takođe isto. Ovo je bilo važno. Sad ćemo imamo, ali... Kombo, dobro. Da, loš kombo. Sviđam se, kako je promenio stance da bi ušao hitting, a to ti je, bre, čovjek je, stvarno. Znam. Da, radi, pa ne kažem ti, uradit će u finalnim momentima to. Mislim, ako izbjegam taj moment. A, ne možeš, ustao si u stance-u, ne možeš. Ne možeš da blokiraš, kako će, ne možeš da blokiraš, to je njegov uvijek bio najveći problem. Ništa, to je to, moramo sada onda, pri kraju manje stance-a, više običnih udaraca i to je to. Da. Znači da skoči nazad X. Dobro. To je save sada. I joj, odmah engage, ovo nije dobro, nije dobro nikako. Tsunami. Ti. To nije loš, to nije loš. Ja. Kako se pronaš? Tako malo. To nije loš, to nije loš. Joj. Bilo neizbežno. Neizbežno, nema šta. Kako nisam udario tamo sa nazad X, kad je bilo dole? Prosto kad ode dole i pobegne malo na desnu u isto vreme. Da, apsolutno, zato sam je vratno. Da, pa da, upravo si je. Nije više isto, bolje je to. Apsolutno. Pa čak i nije kuka na to. Nije najbolji svjetski igrač. Ovaj koga mi mnogo volimo, ja ga lično volim, odlično. Vidite, morat ćemo malo pomalo, zato sam ja malo preudario par puta i samo sam stao. Prosto se nisplati da je čuči ono u radnom trenucima. Kako kažnjavanje, odlično. Bravo, Kol. Bilo baš dobro. Plus, to ne zna. Tako je, moramo da usporimo malo. Baš bilo, da, samo usporimo. Pa ne, samo usporimo. Dva, tri udarca i izađemo iz stance-a. Tako ću ja sad, ne, nisplati se uopšte. Jao, bože. Moja greška. Jao. Ali se još tri puta napred. Ti. To nije loš. To nije loš. Mid. To nije loš uopšte. To? Kako ustaješ? Troši sve ovdje. Naravno. Da! I snake. Probao sam. Dobro. Ti? Pritisnuo sam. Jesam. Jesam. Dobro, najzim. Okej. Ja sam sam svoje pravilo prekršio. Grota. Ali nema veze sad. Lepo je da rage-at kod njih. Jeste. I kratko traje, to mi se najviše sviđa. Ne traje 3 dana. Ne traje toliko. To je upravo to. To je bitno. Dobro, svaka čast. Peti rage-at koje je ona iskoristila. Dobro. Ne vidim ni ja. Toliko drugih stvari razmišljam u korangu da... Da, dobro, sreća pa nema zid. Dobro. Kohart veoma strpljiv, to jeste plus. Odlično su odbranili od bacanja, svaka čast. Ojoj, kakav launcher. Pokušava da čučne. Dobro, hit. Sada imamo i mi, ima i ona. Bravo. Mislim da će rage art ili hit, neko da znameni. Plus. Ne, plus, kako ne, apsolutno. I da vidim šta se nekdo uradi. To nije loš. Jao, nazad X, promaš se. Nemoj. Dole. I, ne možeš blokiraš, sad sam znao da ide dole, ali džabe. Pa da, rekao si. Rekao sam dole, da, nisam mogao blokirati. Ali. Bolji engager, bolje, beži ćeš. To ne može, kaj je treći, tako da nije... Engager. To nije loše, sad ću. Joj, kako je čudno malo. Sad ću odvorim jednu drugu stvar, tako je. I nemo to. Ja, baš je nezgodno. Da. Baš je nezgodno, mala je skroz nezgodno. Ima slojeve, znači. Ide. Nema ni rage chain. Ne, rage art. Zbog rage arta nisam to... Nema rage. Ima, pa sam ne svetlio. Nema. A nema, ja sam mislio da svetli. Zato nisam napao. Ne, svetli. Dobro, nema veze. Moja greška. Nema veze, igramo. Kako sam se... Sam sebe sam uvukao u mix-up. Dobro. Kolhart strpljiv. Nice. Dobro kažnjavanje, idemo kvaka, 50, to je moj omiljeno bacanje, da li idemo skroz do kraja, sad ćemo vidjeti, dobro, idemo, ceo kombo možda, up forward i hit engager do kraja, ne znam. Koliko se okrenuo, nijemo još jednu protinje, igra mi se protinje baš, šteta, baš bi igrao, igrao mi još dve partije bi igrao protinje. Ali imamo vremena za još jednu, možda dve partije. A, mislim da nemamo, 4-4. Pa dobro, 4-4. Ajde, još jedan. Dobro, baš, Kolhar kaže još jedan. Brzo, ajde, brzo. Šta ti, igrao bi s njom još?
Da, da, ali. Našao do prilika da vežbamo protiv nje. Da, nažalost ovaj to je to, ali zadnja partija za danas dobro igra. Ovaj čovjek može se vežbati. GG, naravno. Sa njim nema šta. To su korisni ovaj mečevi. Teško je nekad igrati na online protiv nekih karaktera, zato što ne možete baš da vidite neke poteze. I zadnji meč za danas. Biće ovde svašta nešto, vidim ja. Džin, još je treći džin za danas. Koliko ima džin tonika, pa ja ne znam. Dosta džin tonika. Ne, mi naravno se podržavamo se bavljanjem sportom, ali jedan džin tonik ili dva nije nekad loš. Ha, sad ćemo da kažemo. Ha. Ali mora da prekinem zadnji meč za danas. Ajmo sad. Idemo, lepo ga on customizovao, izgleda kao negativac iz nekog anime, a ja ću da budem još veći, tako što ću da ga launchujem. I prošlo je to sve kako treba. Da, da. Odmah pritisak. Bože. Nic. Jao, ni, pa ništa. Dobro. Nice. Juju. Ruke. Jao, ruke. O, ne valja nikako. Napravi ga još sam. Dole. Da. Greška. Kraju. Velika greška. Nije trebao to. Džin. Nije trebao, to je... Bož. Kako je malo healtha popio? A da, zato što... ovo je nešto što sad desilo ove interakcije. Imate određene poteze koje upijaju protivničke napade i to vam dozvolja da se oslobodite pritiska. Što više poteza upije, više damage-a će vratiti nazad. Tako da, jo, vidi ga, iz low u cop kick. But Džin... Gin tonic, call heart, odličan pritisak, 50, moj omiljeno bacanje, reverse, ima još jedno, ma još jedno, do it again. Gin, stavimo šta će on, radi neke punchove, ulazi u stance, to je 14, nice, call heart baca, i... odlično. Dobro, on je uradio 14, ali tu nema ništa da smo daleko, call heart hit engage, da probamo da ga zatvorimo, malo da smirimo mi tog gina, on radi plus 3, dobro. On, ali to nije plus, tako da mi i dalje imamo opciju. Zakačilo ga. Vrh pertle ga je zakačilo. Vrh pertle, snake na 2-0, ima šansu da okrene sve u našu korist. Pustim ga da divlja. No, nije. Jo, stigao si ga. On si ga stigao. Brz sam ja. Brz. On ne zna. Lepa mapa. Ovo mi je bilo čudno, jako. Snake ne smete da promašite. Ne smete da ga promašite. I kako ustaješ? Ništa. Dobro. Nije loše. Divljanje. Joj! Nice. Ne možeš to, nisi u plusu, tu si samo minus 6. A, ja dodajem tebi. Ništa, to je sjajno. To za danas. Ništa, dragi gledalci, to je to za danas. Bilo je jako uzbudljivo nama, zato što smo sa Horangom sve bliži novom renku i bliži se kraj Horanga za još 3 emisije. Tako je, za još 3 emisije. Ostanite sa nama, hvala vam što ste gledali. Call Heart, Snake, out.